Poštovani prijatelji, kanal Sistema Info, još jedna naša priča. Večeras sa nama je jedan izuzetan gost, jedan izuzetan čovek sa izuzetnim temama. Provešimo vas kroz razne teorije zavera, pošto se ovih dana na YouTube uglavnom prave te teorije zavera. Da li je tema fizika, da li je tema hemija, da li se otkrivaju piramide, da li se razotkrivaju neka tla koja su na višim vibracijama. Sve je palo po teoriju zavere. Sad ćemo mi pitati našeg gosta, znači naš gost je večeras Momčilo Moma Igić, psiholog, lekar. Da li on doživljava život kao teoriju zavere ili je život zasnovan na poverenju, na sabranoj pažnji ili je život samo jedna igra? Momo, dobroveče, hvala na vremenu koje si izdvojio za kanal Sistema Info. Dobroveče, drago mi je što sam ovdje danas i hteo bih da govorim tebi kao čoveku i gledalcima kao čoveku. Znači čovek čoveku, danas je vreme da govori čovek čoveku. Kada čovek govori čoveku, govori sabrane pažnje. Zato ja volim da kažem, obratite pažnju na svaku izgovorenu reč. Tako nam govori Sveti Duh. Sveti Duh je utešitelj. Utešitelj zato što je ono što on govori savršene harmonije. On govori čoveku, govori onima koji imaju uši da čuju. Znači, obratite pažnju na svaku izgovorenu reč. Da bi čovek pričao čoveku, treba da znamo prvo da čovek može imati samo poverenje u drugog čoveka. Ne može imati sumnje. Krećemo od poverenja, ali tako? Da bi imao sumnje, čoveku je dodat neki kukol, nešto nam je dodato da bi sumnjali, da bi se ljutili, da bi kritikovali, takve stvari. Ali sada je vreme da se razdeli žito od kukola. Da se zna šta je čovek, šta je kukol. Kukol su nam dodaci. Dodato nam je nešto što je trebalo za skupljanje negativnih iskustava. Sada nam ta negativna iskustva više ne trebaju, dovoljan je čovek. Učili smo iz negativnih iskustava, tako? Naravno. Sad, postoje razna pitanja koje muče ljude. Razna pitanja koje muče ljude i ne mogu doći do odgovora zato što se bave parcijalnim učenjima. Učenjima koje ne idu do kraja. Kada učenje ne ide do kraja, uvijek postoje otvorena pitanja do kojih se ne može doći. Ajde nam pojasni malo o tome, šta su to učenja koje ne idu do kraja? Nedovoljno. Svako učenje sa kojim sam srećeno je parcijalno učenje. Znači, učenje koje dođe do određenih plodova, tu se zaustavlja. Znači, učenje koje u vezi sa nekim interesima. Interesuju nas neki plodovi, dotle se ide. Dalje ne. A kakvi su ti plodovi? Odakle ti plodovi? Da li može doći do kontraindikacija? Tome se nema pojma. Tek se kasnije otkriju kontraindikacije. Znači, postoji učenje koje ide do kraja. I sa tim učenjem možemo znati sve o svemu. Zato se u parcijalnim učenjima kaže postoji fenomen i noumen. Nešto što je saznatljivo i nešto što nije saznatljivo. Ali u apsolutnom učenju i znanju koje se piše velikim slovom, koje jedno ne postoji nešto nesaznatljivo. Sve je saznatljivo. To u ovom svetu parcijalnom ili relativnom svetu nemoguće priča, ali postoji mogućnost. Znači na YouTube-u, na primjer, postoji, to sam primetio sinoć kad sam gledao emisiju Osmanagiću i puno puta se ponavlja jedna ista priča. Znači, čim se zagrebe neko znanje malo dublje, nailazi se na laž, na poluistine, na potpuno pogrešne pretpostavke, na pogrešne teorije. I kada hoće čovek da ispravi te teorije, nalazi na blokadu.
na otpor, veliki otpor. Znači, otpor je strašan. Znači, brani se životom, tako da kaže. A Vasko Negić kaže, neko ko je zadužen za te piramide iz vlasti, neko kaže, ako se dokaže to piramida, ja ću se spaliti na njom. Znači, on bi živo dao da se to ne dokaže. Znači, postoji nešto što se tumači kao novcem, Rothschilda, Rockefellera i tako dalje, ali to ne može da pokrije celu priču. Znači, toliko je ljudi koji brane površni izgled stvari i to kretanje u dubinu. A zašto je to tako? Da bi nas manipulisali, da bi nas zbunili, da bi nas držali u neznanju ili zašto se to radi? To se često time objašnjava. Znači da nas neko drže. Ko su ti neki koji nas drže? To je nemoguće da postoji toliko njih da nas drže u neznanju. Međutim, postoji tu sad mnogo toga. Znači, nama je ugrađen kukum. Znači, dodaci koji su potrebni za skupljanje negativnih iskustva. A šta su to dodaci? Sad, da dam celu sliku. Znači, postoji mnogo toga što se ne uzima u obzir kad se o ovome razmišlja. Zato kažem, znanje koje ide do kraja, ono uzima sve u obzir. I vodi računa o svemu. Parcijalna znanja idu da nešto otkriju i to je gađanje kao strelom u metu. Pogodi se meta, ali sve drugo promaši. Postoji znanje čije meta sve. Znači, nema promašaja nikakvog. Zato kažem, mora da se obuhvati celina, da se vidi celovito o čemu se radi. A da li je to slobodno znanje, Božije znanje, božansko znanje? Samo spoznaja, šta je to? Da, to bih ja pročitao, znači, jednu pesmu o tom znanju, pa bi mogli, znači, da napravimo taj tok, tako da kažem. Jer uvek postoji strujni tok. Na primjer, u državi ima sever i jug. Oni su suprotni. Jedan je tradicionalan, konzervativan, drugi je liberalan. Uvek postoji menjanje onog dominantnog koje. Znači, postoji strujanje stalno. Kao što postoji muško i žensko. Postoji strujanje između muško i žensko. Da, polaritet. I postoji unutrašnji svet koji je neograničen i spoljašnji svet koji je ograničen. Postoji to strujanje između suprotnih polova. To su suprotni polovi. Tako recimo možemo napravimo suprotne polove, strujanje u ovoj emisiji. Naprimjer, jedna pesma, to je kad se čita jedna pesma, to je preuzimanje neke uloge. To je ograničeno. Kada se izađe iz pesme pa se priča slobodno, to je neograničeno. Znači, da uđemo u ograničeno nešto, pročitamo pesmu, a onda izađemo iz pesme bez te uloge, bilo kako... Inspirisani. I idemo da pričamo neograničeno. Znači, šta god hoćemo. Znači, mi smo sve što radimo, mi smo u ulogama, samo se te uloge smenjuju. Da, recimo, u običajnom svetu, znači u svetu stvari gde je novac najvažniji, znači svako ima neku ulogu. Neko je lekar, neko apotekar, mnogo uloga postoji. Ono malo više svetu gde je energija bitna, najbitnija, tamo postoje misije. Svako ima neku svoju misiju. Mnogo šire, zato što sa energijom je sve šire, sve manje ograničeno. Ali i to je sve ograničeno, i to je zatvoren sistem. Ali kad se uđe u najširu sliku, gde je sve moguće, tu možemo biti potpuno bez uloga. Čovjek koji nema uloge, on je neograničen. Kako doći do toga? Vidite ovako, znači, postoje neke uloge, kao što neka predstava ima glumce i oni imaju svoje uloge, oni moraju da se drže te uloge, mogu da improvizuju malo, ali moraju biti u okvirima te uloge, znači ograničeni su. Postoje institucije, ljudi koji imaju neke uloge u najširem smislu, ali oni odrađuju svoje uloge, a mi smo deca Božja, zahvaljujući tome što neki drugi imaju te uloge, organizuju, znači izražavaju te uloge, mi ne moramo to da izražavamo. Mi možemo biti slobodna deca koja su potpuno neograničena. Znači, postoji stav i prostor i sistem životni u kome čovjek ne mora imati nikakvu ulogu. To je najlepše stanje. Samo da postoji. To je malo dete i to je veliko dete. Upravo zbog toga smo, dragi gledalci, stavili sve ove igračke
na stolovima, nismo imali samo malog medu da stavimo, ali evo stavili smo zvončicu kao simbol, znači Petra Pana, slobode, znači dečije empatije, dečije duše i život tretiramo kao igru i kao bajku, a ne kao sistem ograničenih vrednosti. Samo da nismo završili sa pitanjem. Da, naravno, znači, naravno. Ovo što smo, to je samo bio uvod, ovo što smo pričali o tom glavnom pitanju, znači šta je to što ne dozvoljava da se dublje izađe u bilo koju temu. Postoji ta priča o ljudima koji upravljaju ovim svetom, koji imaju puno novca, ali to ne može da pokrije sve. Mnogo je čudno. Sada da krenemo u tu priču o tome u čemu se tu zapravo radi. Međutim, znam, i ako se stvarno kaže istina, to za većinu neće ništa značiti. Jer većini ne treba istina, nego treba neka istina koja je u skladu sa njihovim životnim sistemom. Znači, na nivou novca, na nivou stvari, postoje životni sistem na tom nivou koji ne dozvoljava neke dublje istine. I ako sad ovo što sada kažem, neće ni jedan čovjek koji se služi tim sistemom moći da primi. Da. I to je kao da mu bacujem virus u sistem. Jer taj sistem koristi jedna sposobnost, to je ograničeni um i intelekt. Znači, ograničeni um je toliko ograničen da on mora da ima sistem da bi radio. Znači, ograničeni um ne može da se bavi svim. Neograničena svijest se bavi svime. Kaže Bog, izbrojuje svaku tvoju dlaku. Znači, ne samo sve vidi i će svime se bavi. Ali ograničeni um ne. I onda postoji sistem. Onda postoji zaboravljanje, podsvesno, nesvesno, puno toga da bi se ograniči, da bi te um mogao da radi. Može da se usmeri samo na jednu tačku, pa s tim nešto da uradi. On je vrlo, vrlo ograničen. I postoji sistem koji omogućava toj sposobnosti da tako radi. Znači, ako se ide šire od toga, on ne može da postigne to. Znači, da li će ikad moći? Ovo što sada pričamo, taj sistem ne može to da postigne. Zato kažem, ali svaki čovjek ima u sebi, svako ljudsko biće ima u sebi čovjeka. Čovjek može. Znači, čovjek može sve. Zato ja kažem, da bismo rekli ovu istinu, da bi čovjek mogao da primi, treba da znamo, znači, kako se prima ta istina. Znači, svaki čovjek može primiti, može koristiti taj najširi životni sistem u koji je, kako kažem, podešen za neograničenu svijest, koja sa svime može da se bavi u istom trenutku. Taj način kako se to prima, znači svi mi imamo u sebi. Mi se držimo ograničenih sistema, ali možemo i da koristimo taj neograničeni, jer svako od nas je i čovjek. Ma koliko zakukuljen, ukorovljen, imamo taj kukolj, mnogo smo zakukuljeni, ali možemo i da sklonimo taj kukolj i da se koristimo u najširom svijetu. Kako probiti taj otpor? To je stvarno otpor. To smo sad rekli. Znači, sabrana pažnja, to svako može u principu. Samo pitanje da li hoće. Nije stvar da li može. Nego praktično, mislim. Nije pitanje da li može, nego da li hoće. Da. Znači, da li hoće da sabere svaku pažnju čovjek na svaku reč bukvalno. Svako to može, ali pitanje da li hoće. I da li može, da li hoće u stvari da sluša i da priča sa potpunim poverenjem. I to je čovjek. Čovjek prosto ne može da se naljuti, ne može da sumnje, ne može da kritikuje. To je čovjek. I kad se razvoji žito od kukolja, automatski smo u raju. Zato što čovjek je rajsko biće. Ne može drugačije da reaguje. Ne treba praviti nešto, raj, šta znam. Nego čim se odkukuljimo, automatski smo u raju. Zato Isus im naglašavao. Kaže, ja sam donao malo da razvojim žito od kukolja. Ništa drugo nije potrebno. Ali ništa. Znači, samo da je prisutan čovjek i to je sve. Znači, da bi se ovo, o čemu pričamo sada, da bi čovjek mogao da primi,
treba samo da zna jednostavne stvari i da hoće. Znači da hoće, da gleda, da sluša sa potpunim poverenjem. To je ono, ima uši da čuje. To je sluši čoveka. Čovek sluša sa poverenjem i tada čuje sve. Sveti Duh tako priča, ali ne priča bilo kome, priča čoveku. I priča sabrane pažnje sa poverenjem. I tako se može čuti. Znači, sve ove teorije, sve ove probleme na koje nailaze ljudi koji se malo dublje bave ovim raznim naukama, znači, sve te probleme na koje nailaze zbog toga što prelaze granice određenog životnog sistema. Znači, postoji životni sistem koji to ne može da primi, ne može s time da se bavi. I kažem, kad se krene malo dublje, taj životni sistem trokira, taj životni sistem kao da dobio virus, ne radi. I ljudi se bukvalno bore za život. Taj životni sistem, kome pričamo, koji se bori da ostane na površini, i samo sa površinom može da se bavi, taj životni sistem je toliko ograničen da mora mnogo toga. Znači, mora da radi, jer je odvojen od suštine. Velikim delom je odvojen od suštine. Vrlo je blokirana suština. A suština je izvor smisla. Kad se blokira suština, ništa nema smisla. Mora da se pravi smisla. Pravi se radom. Rad imao da jedem, da bi za decu, za ovo, neki tanki smisao se napravi. I onda čovjek svojim očima vidi, moram da radim. Da bih imao smisao života, moram da ga napravim. A da li mu je to smisao uopšte? Šta? Pa da li mu je to smisao uopšte? Pa jeste, to je neki tanki smisao, to ljudima treba. A šta su dublje nivoji svesti? Samo kaže, znači taj smisao, znači čovjek nije živ bez smisla. Znači nešto se radi dok ima smisla, kad nema smisla prekine se posle. Znači živi se dok život ima smisla, kad nema smisla samoubistvo ljudima pada na pamet. Znači mora stalno da se, ako nema veze sa suštinom koja je izvor smisla, znači neograničenog smisla. Ali čovjek koji nema veze sa suštinom, to je kao čovjek koji kusa supu viljuškom. Znači, vidi, nema ništa, nema smisla. A treba da uzme kašiku. Vidjet će da ima i tekako ima smisla. Kašika je drugi životni sistem. Ali ljudi, recimo taj sistem, na primjer, je mnogo ograničen, mnogo moranja. Recimo u tom sistemu ljudi moraju da rade. Znači, rad i rat, nije slučajno što slične reči. Čisti čovjek. Znači, mnogo toga se nakupi. Čovjek ono što ne može da reši, ono sa čim ne može da se nosi, on baca u podsvesno nesvesno. A ono je živo u podsvesnom i nesvesnom. I ono radi svoje. I ono je ogromno. Znači, čovjekov život ide u pravcu kome ide nesvesno, ne u kome ide svest. Svest je mali deo koji je u principu nebitan za tok života. I u jednom trenutku čovjek jednostavno ne može više da podnese sve to. I onda dolazi čišćenje, neka vrsta pokajanja, rat. Izmuči se u ratu neviđeno i pročisti na neki. I onda Bože nastavi ponovo i ponovo da trpa u nesvesno sve što ne može da reši i tako dalje. I opet mu treba rat. Ali običan čovjek, narod, nikad mu ne padne na pamet da radi. Običan čovjek gleda kako da se snađe, kako da živi i tako dalje, ali imamo vođe koji su se prilagodili ovom sistemu, ovom svetu, koji nije za čoveka i koji preuzimaju odgovornost. I oni kreću u ratove. Ali nije teško narod nagovoriti na rat. Znači, njima u takvom sistemu i treba rat. Ali, kažem, narod sam po sebi nikad ne bi krenuo rat. I bilo je perioda kada 1000 godina nije bilo rat. Ali, kažem, došli su vođe koji su se prilagodili u ovom sistemu i to kako? Recimo, Isus je rekao, kad ga je kušao Lucifer je rekao, samo mi se pokloni, imaćeš sva blaga ovog sveta. Samo se pokloni.
Oni su se, ne da su se poklonili, nego su se oznojili, znači borili su se za svoje pozicije, tako da poklonili su se do zemlje. Znači i postali su deo ovog sistema i ovaj sistem koji je građen, koji nije gradio čoveka, nego taj kukol, to što nam je dodato, sa njim se gradio, tako da kažem, jer ništa u ovom svetu nije za čoveka. Znači, i ono što... A koji je nivo onda? Koji je nivo? Samo ovo što nije za čoveka. Znači, to je ovo što nije, znači nije ništa bukvalno za čoveka, to nazivamo grehom, jer sve se zasniva na nekim porocima i sve na neka vrsta narkomanije. Šta god se uzme iz ovog sveta, pre ili kasnije postajemo vezani za to. Sve nam više treba. Sve nam više treba toga. Znači, to je nešto što, a greh je u stvari nešto što ne odgovara čoveku. Nije greh sam po sebi neko zlo, nego to je ono što nije za čoveka. Znači, ne pripada čoveku, kao što svaka životinja ima svoju hranu, svoj način ponašanja, to pripada toj životinji. Neko drugo je nešto drugo. Čoveku pripada, ima svoju prirodu, pripada mu nešto, ne sve. Znači, ono što čoveku ne pripada, to se podrazumeva pod grehom. A sve u ovom svetu je navodi na greh, na ono što čoveku ne treba. A ima zavodljive, ovaj svet je zavodljiv, ima taj dobar mamac, ludicu uvek iza. Znači uvek te privuče, veže i onda razbije. Znači uvek smo, u ovom svetu smo razbijeni. Svakog dana 7 milijardi ljudi, stalno se razbija i uvek na isti način. Uvek po istom sistemu. Sada ne ulazimo u to. Znači, zašto se dešava da stalno bude negirano ono što je malo dublje? Znači, taj sistem koji ljudi žive jednostavno ne dozvoljava, ne može da se bavi tim drugim. Druga stvar, što kad se dete rodi, ono počinje da dobije opremu za skupljanje negativnih iskustava. Prve 2 godine života dobije inteligenciju. Ne svest, nego inteligenciju. Svest i inteligencija je zamena za svest. Svest sve može, sve pamti, sa svime se bavi, ali je blokirano. Ono dobijemo da bismo mogli da ih doživimo negativno. A da bismo bili funkcionisali negativno, dobijemo mozak, inteligenciju, tako da. Znači dobijemo sredstva da se bavimo negativno. Znači, intelekt ne smatra realnim nešto što nije teško, što nije veliki problem. Što je ono i nastalo za rješavanje teških problema. Za svest je sve lako, ali svest nema nikakvog veza, ne iznad problema, ono je sve moguće, neograničeno sve. Ali da bi stekli negativne iskustva, mi moramo da ostanemo bez te neograničene svesti. Nego sa vrlo ograničenom svesti ili umom. I onda imamo celu priču, znači tokom života, tokom sazrevanja, polako se ugrađuju razni elementi koji su potrebni da čovjek funkcioniše, da se prilagodi svetu, to je generatoru negativnih iskustava, generatoru problema. Znači, ulazimo polako, dete nije uključeno u ovaj svet. Ono nema osjećaj za te probleme, za to bezbrižno, nevino, bez straha. Nema nikakvih negativnih iskustava. Aj, programa. Ima se vidi ispred sebe samo medu. Manipulacije nema. Kad nema manipulacije, nema laži. Ali to je idealno dete. Ali dete već kad se rodi, već polako se uklapa u ovaj svet. A veliko dete je idealno dete. E sad, znači, u svakom trenutku dolazi do tog dobijanja nečega što je za ovaj svet bitno. Znači, u jednom trenutku, na primjer, se ugrađuju radne navike. Znači, ako čovjek ne ugradi te radne navike tog tipa, da može 8 sati svakog dana da ide na posao i da radi, onda poslije mu je jako teško da uđe u taj ritam. Ne može više, jer nije mu ugrađeno to. Kao i to da se u jednom trenutku uđe u brak. Kada prođe taj termin ulaženja u brak, onda je čovjeku jako teško da uđe u brak. Jer nije ugrađeno to. I postoje
postoje bića koja su zaslužna za to ugrađivanje. Znači, ugradili su nam puno zamena da bi mogli u ovom svetu negativno da učestvujemo, kao što su čakre, aura i tako dalje. Sve su to zamene da bi mogli da funkcionišu. Čakre, aura, to je zamena za nebo naše, koje je blokirano. I kažem, postoje bića koja su stvorila te zamene. I oni se predstavljaju kao naši tvorci. Ko su oni u Oni stvari? su tvorci, recimo, priča se sad, često je priča o Anunnaki. Oni su naši bogovi, naši tvorci, mi smo inženjering njihov, genetski inženjering. A to nije tačno, to samo tako izgleda. Kažem, kad se ide parcijalnim znanjem, onda se dolazi do nekih teorija koje su pretpostavki, koje su uvek pogrešne. Znači, čim krene čovjek na pretpostavku, garantovano je pogrešno, jer postoje metode kojima se dolazi do nekih činjenica, vide se činjenice, ali one su male, to je malo ostrvo u moru neznanja. I onda se krene sa predrasudama, sa pretpostavkama, a to je u moru neznanja, obavezno bude pogrešno. Znači, kao, recimo, postoji priča, ovo što je u Bibliji dato, to je već rečeno kod Sumera. To što je rečeno kod Sumera, to je kopija. Znači, kopija je kao slika Mona Lise, naprimjer. Na površini sve isto. Isto, ne može da se nađe razlika. Ali fotografija nema dubine. Površna. A Mona Lisa, u Mona Lisu uključena dubina svesti onoga koji je slikao. Postoji dubina svesti, to je dubina bića. I original ima dubinu bića. A fotografija nema. Tako ovo što kod Sumera postoji. Isto je kao što je Isus govorio. Ali to uopšte, i pre je rečeno nego ovo Isusu. Odmah se kaže, pa to je prepisano. To je pretpostavka koja uopšte nije tačna. Znači, može lepo da se vidi, kad se priđe blizu, vidi se šta ima dubinu, a šta nema. Naprimjer, o bogovima koji su stvorili čoveka. Nisu oni stvorili čoveka. Kao ukrstili su se oni i ne vidim, Kromanjonci, na primjer. Ne, Bog je stvorio Kromanjonca. Bog je tvorac, generalno tvorac. Sliku i priliku. Ali ovi su dodali uglađenost. Dodali su one elemente koji su potrebni za skupljanje negativnih iskustava. Ali, kažem, oni su majstori površine. Na površini je izuzetna šminka, izuzetan make-up, izuzetno razrađena površina. Znači, mi imamo ta uglađena tela zahvaljujući tome. Znači, to je mnogo rađeno na uglađenost, ali nema dubine. Zato ste u bajkama kaže, nemoj izabrati onog konja koji je lep, nego izaberi onog šugavu kobelu, koja je jaka, koja ima dubinu, ima snagu. A ono uglađeno, ono samo na površini lepo, ali nema snage. Nema bit, da. Nema suštine. To je, znači, postoje mnoge priče, mnogo se ide u dubinu sada, ali ne dovoljno duboko, ne ide se do kraja. I onda uvek ostane prostora za pretpostavke, nade, a one su uvek lažne. Lažne nade, lažne pretpostavke. I uvek ima kontraindikacije za toga. Znači, ako se hoće prići istini, treba prići do kraja. Sad, postoji razne istine, parcijalne istine, mnogo parcijalnih istina. I postoji samo jedno znanje, jedna istina, apsolutna istina, koja se ne saznaje, nego koja se dobije, koja mi imamo u sebi, koja imamo u svesti i u ljubavi. Postoji, znači, ona istina iz koje je sve nastalo. Znači, postoji ono što kažu i bi reč. Sve je nastalo iz te reči. A to je šta se tu stvarno desilo. Znači, postoji spoljašnji svet, koji je sastavljen iz materije, energije, vremena i prostora. Spoljašnji svet. On je jedan pol. Suprotni pol je unutrašnji svet. A mi smo veze između ta dva sveta. To je naš i spoljašnji i unutrašnji svet. A mi smo veze između ta dva sveta. Šta se dešava u unutrašnjem svetu?
A unutrašnji svet je suprotan pol, suprotno do, tu nema ni materije, ni energije, ni vremena, ni prostora. Tu ima znanje. Sadanje od znanja. Neograničeno. Neograničeno. Znači, sadanje od znanja. I vreme stvaranja u ovom svetu je bilo utiskivanje tog znanja u materiju, energiju kroz vreme i prostor. Znači, taj otisak znanja, sve ovo što vidimo oko sebe, sve što je božanskog porekla, sve je otisak tog znanja iznutra. Reprodukcije. 7 dana stvaranja sveta. Zašto baš 6? Otisak toga. Ne ulazimo u detalje. Zašto? Zato što pričamo najširu sliku. Znači, da uđemo malo, do 3 mjeseca bi trebalo da pričamo ako ulazimo u detalje. Nego bar pojednostavimo stvari da krenemo malo na širu sliku. Znači, taj otisak znači da mi to znanje možemo svuda oko sebe da vidimo. Znači, ali u ovom svetu to znanje je razvodnjeno, raskomadano vremenom i prostorom. Ogroman prostor, vreme ogromno. Ne možemo nikako da uhvatimo celinu. Znači, možemo da gledamo koliko god hoćeš, a celovitost ne možemo da uhvatimo. Tako nauka može da istražuje koliko god voli, ali nikako celinu, nikako teoriju da napravi opšte, ne može, jer je nemoguće. Ali postoji to sabrano, lepo spakovano u unutrašnjem svetu, celovito znanje. Znači, bez unutrašnjeg sveta ne može se imati znanje. Znači, znanje ono sa velikim slovom. Znači, znanje iz koga je sve nastalo i koje je apsolutno. I zašto je apsolutno? Zato što samo to znanje iz samo tog znanja proizilazi savršena harmonija. I mi smo u savršenoj harmoniji, ali ne vidimo sve, mi smo u deliću, kao kad bi videli deo Monalize. Nismo u umetnosti kad vidimo delić, nema veze s umetnosti. Moramo da vidimo celu sliku da bismo bili u toj harmoniji te slike. Dakle, nama je data harmonija, a mi živimo u deliću i uopšte nismo deo te harmonije. Ta harmonija to je raj. I mi možemo da se vratimo raj, ali samo sa suštinom. A nećemo da osvajamo suštinu, da se borimo za suštinu i tako dalje. Nego to jednostavno dođe vreme za suštinu. Znači, kad smo skupili negativne iskustva, skupili smo jedno vreme, dođe i kraj, skupimo. U jednom trenutku smo, može se reći, skupili smo negativne iskustva. Arhetipski kazan prostranstvo je pun, nema više potrebe da se skupi. Ali ako bi čovjek sam hteo da skuplja negativno, ne zajedno sa svim ljudima, celo prostranstvo je skupilo, a svaki čovjek da sam za sebe skupi, trebalo bi mu još bar milijardu godina. Znači, neko osjeća da mu još treba negativno. To su ljudi koji su samoživi. Znači, koji nemaju osjećaj za drugi, nemaju osjećaj za čovečanstvo, nemaju osjećaj, ne mogu da pogledaju dublje. Dublje je taj arhetipski kazan koji je pun. Čovjek koji hoće da pogleda malo dublje, da negativnih iskustva ima dovoljno. Nema potrebe više da se skuplja. Kad je završena taj zadatak, odmah nam se otvara suština. Nema tu sad neštka borba ili ne znam šta, samo mi to treba da prepoznamo i da hoćemo. A možemo da nećemo suštinu. Nama se otvara. Što kaže Isus, ko kuca, otvorit će mu se. Ko ište, dobit će, ko traži, naći će, tako da. Otvoreno je zato što je završeno skupljenje negativno. Ali naša je slobodna volja zakona, što mi možemo da nećemo. I ti mamci razne površine, ta narkomanija nas tera da nećemo. I što se dešava? Mi možemo i da nećemo. Isus jednom rekao, kaže, ne bojte se oni koji mogu telo da umbe, nego oni koji mogu dušu da umbe. Ja sam prvo pomislio kako duša je večna, kako da ubije dušu. A mogu. Ja neću da imam nikakve veze sa suštinom. Meni odgovara da budem desna ruka tamo Luciferu. Meni odgovara da budem u zatvorenom sistemu. I polako, taj deo duše koji čini suština, prelazi na lucifersku stranu. On je zamena za suštinu. I taj deo duše postaje zamena, ne original. Mi postajemo duša koja je u zamenu na neki način. Postajemo biće zatvorenog sistema. Znači to je duša lutan, tako? Od prilike.
Da. I to je glavna opasnost. Ja bih sad malo da napravimo to ograničenje uloge, da uđemo u ulogu pisca, koji ima ograničenje onoga što je napisao, pa bih pročitao to, a opet izađemo neograničeno, možemo pričamo neograničeno. Kad izađemo iz uloge, da. Znači, ovo je o tom znanju o kome sam govorio, ali kako ga vidi pisac. Znači, pisac pesma. Ovako ide, ali obratite pažnju na svaku izgovorenu reč. Sabrali smo pažnju. Znanje iz dubine, suštine, iz izvora od koga se ne želi. Ovo znanje izvire na dubini na kojoj nema drugih znanja. Ono izražava samo jednu istinu celine, koja je samo jedna, koja je apsolutna. Ono se piše s velikim slovom. Ima znanja i znanja kao što ima žaba i žaba, ali je samo jedno znanje koje se piše velikim slovom. Izvor znanja je suština. Naš poprilično blokiran unutrašnji svet. To je naše unutrašnje nebo. Citat Bog je u vama. Biće je definisano suprotnim polovima, a naše polove možemo nazvati površina i suština. Spoljašnji i unutrašnji svet. Oni su u svemu suprotni, tako da ono što ima jedan, drugi nema i obrnuto. Dok spoljašnji svet ispunjava materija, energija, prostor i vreme, unutrašnji ispunjava znanje. I bi reče, mnoga parcijalna učenja govore o Bogu, nebu i suštini, ne znajući da u stvari govore o palom nebu, palim anđelima, Bogu površine i kopiji suštine. Dubine parcijalnih učenja ne prelaze granice površine. Ovo učenja dolaze iz samoživosti i manipulacije. Samo jedno znanje nema veze sa egoizmom. Parcijalna znanja imaju dubinu površine, dubinu stvari, dok apsolutno znanje ima dubinu suštine, dubinu bića. Predivno, kao da sam sa Draganom Simovićem. Ja sad primećujem da jednu stvar treba reći, možda, koju bih zaboravio da nisam ušao u ograničeno stanje pisca koji čita svoje napisano delo. Recimo ovo, samo jedno znanje nema veze sa egoizmom. Svako znanje, to ćete vidjeti, znači sve, od najkonkretnijeg do najapstraktnijeg znanja izaziva egoizam. Ja sam postigao, ja sam nešto, ja sam napravio ovaj sto, ja sam ti rekao. Ja sam otkrio ne znam šta. I uvijek se traži da to ima moje ime, da nekako zapišem ime svoje, to što sam uradio. Te pečat sam naslikao, to sam uradio i povezao se. Ima egoizma. A ego voli da raste i da polako postane sve veći i veći. Jedino znanje koje nema nikakvih problema u sebi, da ego uopšte ne raste, je ovo znanje o kojem sam pričao i što sam pročitao. Znači, zašto je to tako? To možemo da uđemo u to ako ima ljudi koji sad trenutno, koji imaju volje i pažnje da prate sve ovo i dalje. Ali, verovatno, je mali broj takvih. Pa mi pričamo za taj mali broj. Ajde da krenemo malo u tom pravcu. Znači, egoizam ne postoji samo u znanju koje ima veze sa originalnom suštinom. Ne zamenom za suštinu, nego originalnom suštinom. Kad se ima znanje u koje u vezi sa zamenom, postoji taj egoizam, duhovni egoizam, duhovni ego raste. Ali sa originalnom suštinom nema egoizma. Zato ja često kažem, malo šaleći se, malo istina, ja se ne plašim da kažem ja, jer me čuva drugo ja suština.
Jedan moj prijatelj, vjerojatno zajednički prijatelj, Siniša Ognjenović, mi pošalje poruku, kaže, i treće ja te čuvam. Baš lepo. Trojstvo. Da. To, zašto to ja nema, ne raste kad se ima originalna suština? Zato što u originalnoj suštini postoji drugo ja, koje na drugu prirodu, koji je suprotan pol od ovog ega, spoljašnjeg, koje ima tendenciju da se smanjuje. Spoljašnji ego ima tendenciju da se uvećava i dobija energiju kad je veći, kad je veliki. A unutrašnji ego dobija energiju kad je manji, sve manji i manji. Znači oni su u balansu kad su zajedno. Znači nema problema sa egom. I sad kažem, to je interesantno što kad je odakle taj mali ego, taj koji se smanjuje, dakle, to je interesantno isto pogledati u tom pravcu. Znači, ako pogledamo u tom pravcu, možemo vidjeti da unutrašnji svet suprotni polu spoljašnjeg sveta. To znači da u unutrašnjem svetu ženski princip vodi, ima inicijativu. Ali uvek ženski i muški prati jedno drugo. Znači, ako vodi ženski, prati ga i podržava ga muški. A gde je balans? Ako vodi, sad ću da kažem, znači ako vodi muški, onda ga ženski podržava i prati. U unutrašnjem svetu ženski princip vodi igru, a muški podržava. Bez muškog tog praćenja ne bi bilo ništa. Kao što u spoljašnjem svetu muški princip vodi, a ženski prati. Da nema tog ženskog praćenja ne bi bilo ništa. Mora da postoji muško i žensko da bi funkcionisalo sve. I tako, recimo u spoljašnjem svetu muški princip ima tu ekspanziju širenja i sve se uvećava, sve je veće, sve raste i tako dalje. A u unutrašnjem svetu ženski princip ima tu tendenciju smanjivanja. Znači, i pošto ga je prati muški princip, i on se sabira. To je svest sabrana. A sabrana svest ima tu prirodu da je sveznajuća, svemoguća, sve prisutna. Razvođena svest, znači nema ništa od toga. A sabrana ima to. To nije neko postignuće, nego to je tako. To je priroda svesti. Ona je svemoguća kad je sabrana. A unutrašnje svetu je nevjerovatno sabrano. Jer to sabiranje ljubavi, ljubav je ženskog principa, izvora ljubavi. Ljubav se smanjuje do neverovatne malenkosti. I ljubav kad se pojavi u ovom svetu, ona je manja od svega što postoji. Znači, ona je toliko malo da je nezamislivo koliko malo. I zato ko deluje iz ljubavi, on ne može da kritikuje. Ne može nešto malo da... Moraš da budeš veći od nečega pa da kritikuje. Da, ljubav da si izdignut. Ljubav je temelj svega, sve podržava, sve mu se nada, sve veruje i tako dalje. I reklo bi se da je to, da je ona najslabija, a ona najjača stvar. Ona sve podržava, ali kad priđeš ljubavi, ti moraš da se transformiš. Sve se transformiš u prisustvu ljubavi. A ona je najmanja, mala, da manja ne može biti. Znači, i kada, sad je to pitanje, priča o malom i velikom detetu. Sad bi mogli možda da krenemo, da završim samo s tim. Znači, nema egoizma zato što postoji malo i veliko balans. Znači, ego, jedan i drugi su u balans. Znači, ne postoji mogućnost da jedan bude problem. Sve u balansu i ravnoteži. Sad, postoji ta priča o velikom i malom detetu. Znači, to je suprotni isto polovi i opet postoji taj balans. Ja ću pročitati isto, da uđemo u ograničenost pisca koji pročita nešto, a onda možemo izaći u neograničeno. Znači, veliko i malo dete. Evo ovako ide. Veliko odraslo dete. Allah je lep ovaj svet u očima deteta. Bilo da je ono malo ili veliko, bilo da se radi o ovom ili onom svetu, bilo da se radi o gledanju i viđenju. Ali lep ovaj svet u očima deteta. Mali meda je uvijek u rukama malog deteta, a veliki meda je uvijek u rukama velikog deteta. Meda predstavlja igru i kobajagi.
ali lepo ovaj svet u očima deteta. Ne bi bilo deteta i mede bez roditelja. Malo dete zna za zemaljske roditelje, dok veliko dete zna za nebeske roditelje. Granice između svetova prelaze samo deca. Ako ne budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko. Po drugi put, veliko odraslo dete postaje čovek kada postane nalik nebeskom Otcu, sazdanom od znanja u znanju. Sve znanje ga čini nalik Otcu, sve prisutno i sve mogućim. Malo dete dolazi u svet svojih velikih zemaljskih roditelja. Malo dete dolazi u svet svojih velikih roditelja, sazdanih od znanja u materiji. I ovdje lagano raste. Veliko odraslo dete odlazi u svet svojih malih nebeskih roditelja i tamo se trenutno smanji. Smanji se na veličinu ljubavi, koja je najmanja na ovom svetu. Valja vam se roditi po drugi put. Fantastično. Ko ima uši čuće. Da. To su jednostavne stvari. Ali ljudi koji koriste različite životne sisteme, koji nisu u vezi sa neograničenom svešću, prosto ne mogu da prime. Nema šanse da prime. Kao kad im ponudite sup, oni uzmu viljušku, prosto ne mogu da se najedu. Nema alata. Nema alata za to. Ali kažem, ovo su najšira slika je najjednostavna. Tu nema znoja, tu nema rada na sebi, tu nema komplikacija. To je dvogled, je li tako? Jednostavno. I tu je gledanje bitno. Znači, u spoljašnjem svetu gledamo, ne ugledamo, u unutrašnjem vidimo i uviđemo. Jednostavno. Samo jednostavno. Na gledanje, da. Sad, to je sad interesantno, što suština ima svoje zakonitosti, tako da kažem. I suština ima u ovom spoljašnjem svetu. Postoji komunikacija među unutrašnjeg i spoljašnjeg sveta. Ali treba znati kakva, u čemu je komunikacija. Znači, da bismo mi došli u vezu sa suštinom i sa suprotnim polom, sa svojim unutrašnjim nebom, potrebno je da smo kao deca. To je sa potpunim poverenjem. Monolog ili dijalog? Kako? Jer se vodi monolog ili dijalog između spoljnjeg i unutrašnjeg? Dijalog. Zato što je spoljašnji svet izgleda na prvi pogled kao nebitan i strašno nemoguće cijela priča bez spoljašnjeg sveta. Spoljašnji svet daje pregledno znanje. To je izuzetno važno nešto. Znači, stalno postoji ta veza i ta... Pitam jedno pitanje. Danas na YouTube-u imamo mnogo ljudi koji se bave graničnim područjima svesti, sistemima, raznim porodičnim i tako dalje i dubljim nivoima. Šta je za tebe kao psihologa, dugogodišnji rad u narednim emisijama ćemo pričati gde si sve radio i sa ljudima, i sa destruktivnim, i sa šizofreničnim, i sa narkomanima i tako dalje. Šta je za tebe dublji nivo? Šta su za tebe granična područja svesti? Ti si kompetentan da nam o tome pričaš večeras. Postoji kristal koji belu svetlost rasprši na boje. Znači, dobije se mnogo boja od jedne svetlosti. Tako da postoji i u nama nešto kao kristal koji svest može da rasprši na mnoštvo nivoa. Mnogo nivoa. A to je kada prođe kroz kristal. Prizma. A taj kristal, ta prizma, to je ego naš. Koji je rađen i urađen. Na kome se radio. Znači, postoji ovaj svet gdje je blokirana suština, ali blokirana i zamena za suštinu, na neki način. Postoje čakre koje rade, jedva imaju energije, jedva rade, ali rade. Bez njih ne može ni na tom najnižem nivou. Ali postoji i ta zamena za suštinu do koje se dolazi velikim radom i posvećenošću. Znači velikim radom na sebi. To mi liči kao indigo. Hajde da kažemo tako. Jer svuda gde postoje te priče koje imaju veze sa tom zamenom za suštinu, znači zašto se
anđelima i tako dalje. Jer je bilo potrebno dobiti zamenu za pravo nebo. Onda je to nebo palo u zatvoren sistem i više nije neograničeno, nego je zatvoreno. I ti pali anđeli postali su đavoli u stvari. Jer po meni definicija đavola je znači biće koje je ograničeno i nema veze sa suštinom. Suština je izvan ograničenja, izvan tog ograničenog sistema. A gdje se razboljevamo? Jedino biće u ovom univerzumu i na zemlji koje ima veze sa suštinom je čovjek. Ali sve se radi na tome, to je bilo u smislu ranije, da bi se skupilo negativno. Sve se radi na tome da se čovjek prilepi za površinu. I kao da nema suštine, kao da nema te mogućnosti. A na površini je mnogo bića koji su mnogo bolje od nas. Znači koji jedino imaju površinu i rade na tome i to dugo godina. Znači, mnogo duže žive i tako dalje. Znači, bića koje su mnogo svesnija što se tiče površine. I oni su, mi gledamo kao bogovi. A mi smo bića koje imamo i dubinu, koje mogu da izađu iz tog zatvornog sistema. Znači, ograničena i neograničena bića smo istovremeno. Čovjek je i ograničen i neograničen. Ona je veza između unutrašnjeg i spoljašnjeg sveta, čovjeka. Znači, to je nešto nezamislivo. Znači, čovjek može da sazreva do kraja. Znači, ima bića koje do nekle sazrevaju, a ne mogu dalje. Bića koja sazrevaju do granice tog zatvornog sistema. Dalje ne mogu. Nemaju, jer imaju ulogu određenu. Kažem, ograničenje određene uloge. Nisu slobodni da idu do kraja, da sazrevaju dalje. Čovjek je slobodan da ide i dalje. Zato kažem, ta bića, u stvari neka bića koja su na vrhu tog, kažem, kako to zovem, pakao, na vrhu pakao, to je zlatno doba, kad si na tom gornjem delu tog zatvornog sistema, koja je mnogo bolje nego, i gde je osnova energija, gde je glavna valuta energija, a obrazac isti kao i novac. Može da se štedi, može da se krade, može da se frange menja, šta znam, svašta može sa novcem i sa energijom. A to je isto deo zatvorenog sistema. Znači, ta bića su deo zatvorenog sistema, ali mnogo toga se mogu znati. Znači, ako kopiraju suštinu. Ne mogu da dođu do suštine, ali mogu da kopiraju suštinu. I kopija su suštine. Oni su pali iz suštine. Pali anđeo, palo nebo i tako da. Oni su neka vrsta površine koja je fotografija suštine. Isto kao suština, samo što nema tu neograničenu dubinu. Da, to je ona analiza o kojoj smo pričali. Da. A reci mi, samo još molim te da te pitam, pošto će gledalci, neki možda nisu iz ove priče, ali će biti prepoznavaće priču nekim delom svoga bića, da im malo objasniš, znači šta su ti sistemi, znači šta je tu unutrašnje biće kad su kamere okrenute, znači prema sebi, malo njima podrobnije da objasnimo, jer mi koji smo u ovom saznanju znamo i oni će se pitati odakle dolazi ovaj čovek, iz koje knjige je to pročitao, googlaće i tako dalje. Da li je to tvoje saznanje suštinsko ili si ti negde to čitao na YouTube-u i tako dalje pa se tu nadograđivao? Kako to ide i koji je to sistem u sebi, van sebe? Čisto malo da pojasnimo širokoj masi ljudi koja gleda ovaj kanal. Evo ovako, postoji jedan sistem životni kojim žive većina ljudi i koji se lepo vidi, prepoznaje po tome što mu je osnova interes. Bez interesa ljudi koji žive tim sistemom bi kao aparat kome je isključena struja, ne bi se pomerali. Znači ima interes, on živi, on ide. Ako nema interesa, nema života. Znači taj sistem radi na interesu. I u tom sistemu postoje, pošto je jako ograničena svest, postoje mnoštvo psihomehanizama koji pomažu da se nekako živi na tom nivou. A to je jako grub nivo, iskupljenje grubih negativnih iskustava, što je potrebno. Jer
čovjek je biće koje, zahvaljujući tome, može da bude, da kažem, Bog je u najgrubljem nivou. Znači, mi prolazimo kroz najgrublje iskustva, ali to svako biće koje ide do kraja sazrevanja mora da prođe. A to je na kraju puta sazrevanja čovjek ne može biti drugo nego Bog i tvorac istovremeno. Zato što ne postoji ništa drugo nego svest koja je ili sabrana ili razuđena. Znači, kraj sazrevanja je sabrana svest. A to je Bog. Da, približiti se Bogu, da. Tako da mi kad se sazrevamo do kraja, mi postajemo Bogovi. Ali mi smo biće koje smo prošli, imamo iskustva najgrubljeg. Znači, Bog ne ima ograničenja, on može u najgrublje da ode. Recimo ona bića, na primjer, koja su ograničene, koji su, kako kažem, zamena za suštinu, koji su pripadaju palom nebu, tako da kažem. Jednostavno ne mogu da uđu u grube vatre. Oni su sazdani tako da imaju svoje polje delovanja. Oni su mnogo toga otkrili, mnogo imaju znanja, ali ne mogu na grubi nivo da siđu. I zato im je potreban čovjek da im nešto odradi na grubom nivou i tako dalje. Ali to nisu bogovi, su ograničeni, ne mogu ni na grubo da uđu. I takva bića, recimo, mogu da se pojave u nekim prostorima gdje su ljudi vodili izuzetnu brigu o čistoti, tu se ne ide u cipelama, tu se određena hrana jede, samo da bi ta bića mogla da prisustvuju u tom prostoru. Da gostuju. Oni ne mogu grubo da uđu. I po tome se vidi da to nisu bogovi. Bogovi su neograničeni. Nema tu grubo, manje grubo i tako dalje. Bog je sve prisutan. Znači, gdje god ima to ograničenje, odmah se vidi da to nema veze sa Bogom. Znači, i gdje ima manipulacija, može biti jako fina manipulacija. Jako fina. Za dobrobit čovječanstva, planete, majke, zemlje i tako dalje. Ali čim ima manipulacije, nema veze sa Bogom. Eto kažem, dete je primjer igra, je primjer toga šta ima veze sa Bogom, šta nema u ovom svetu. Znači, u ovom svetu, da bi čovjek bio stalne veze sa Bogom, mora da bude mnogo fini. Mnogo fini, znači mnogo fini nego što mi mislimo. Znači, ovo je rad na sebi. Ljudi gledaju da budu jako fini, ali ne dovoljno. Ta finoća je dobra za zamenu, za pao nebo, tako da kažem. Mi imamo veze sa tim nebom, tako da kažem. Ali ono što je dovoljno dobro za Boga, to ne izlazi iz okvira igre. Znači, ta manipulacija, ta bezazvana manipulacija je okej. To je prihvatljivo za Boga. I igra je nosilac Boga. To je sve što je spontano. Da, recimo tako, ali još finije od toga. Nije samo, spontano može biti svašta. Ovo kažem, bezazvano skroz. Znači, to kažem, sve što je više od igre, nema nikakve veze sa Bogom. Zato i dete može da kontaktira sa suštinom i tako dalje, odraslo dete. To je savršeno dete. Zato što nije ono bačeno u situaciju, dete je malo rođeno, u stavu je na neki način ljubavi je manje od svega. Ono uđe u stav ljubavi samom svojom situacijom životnom. Nema nikakvih negativnih iskustva i tako dalje. Znači, namešteno je da uđe u neki stav koji nosi od Boga, da uđe u radosti, u igru i tako dalje. Ali odraslo dete ulazi u taj stav svojom svešću, samosvešću. Znači, postoji svest u koju se ulazi i svest koja je u nama. Znači, ne bi bilo te svesti u nama da nemamo negativne iskustva. Da bi bili svesni dana, moramo biti svesni noći. Znači, mora da se prođu negativne iskustva. Ali sva, od najgrubljeg do najfinijih negativnih. To zlatno doba je skupljenje najfinijih negativnih iskustava, ali sve su to negativne iskustva. Znači, sve što u zatvornom sistemu, to su sve negativne iskustva. Ali ona na višem nivou zatvornog sistema su mnogo lepše nego ona na najnižem. Ali mi, kažem, skupljamo sva. Znači, u jednom trenutku prođemo skupljenje najgore. I taj životni sistem u kome se skupljaju najgore iskustva, on ima mnogo pomoći. Jer onda posle tih negativnih iskustava mi ostajemo empate
nevini, naivni kao deca, ili ne? Ne, mi postajemo Ili smo dijamanti opterećeni izbrušeni? tim negativnim, ali razvija se svest u nama. Kada shvatamo da je to negativno što smo skupili, to mi možemo uvijek staviti u drugi plan. Sve može, ali svest u nama isto to može. Znači da budemo u stavu kao malog deteta koje je došlo počišćeno. Dete je došlo iz suštine, iz unutrašnjeg sveta, koje je očistilo sve negativno, dođe potpuno čisto. Ali čovjek ne umire kao odraslo dete. Ono svojom svešću, svojom unutrašnjom svešću negativno stavi u drugi plan. Kao da nema ništa negativno. Znači kao da je dete, bukvalno, bez straha, bez predrasuda, bez briga, potpuno bezbrižno. Ali to bezbrižno ne možemo da ukapiramo ovako. Nego trebalo bi da se setimo detinjstva i onda kao jedan plamen, jedna baklja kad priđe upaljenoj baklji, ona se i zapali. Znači, zato i recimo Jung, kad je ušao u pesak, počeo da pravi kulu u pesku, napravio jedan veliki korak ka samo realizacije. Znači, to je to da dobijemo taj plamen, da imamo mi to u sebi, imamo to malo dete. Da. Ali to nije naše sad da se igramo medo, kao deca, mala deca. Znači, naše je sad drugo, mi se sad igramo znanje. Ali taj medo je potreba, zato sam htio da donesem medu, da osjetimo tog malo dete u sebi, da osjetimo tu bezbrižnost, tu bezažlenost, to je nosilac Boga. A to se ne može opisati, to mora čovjek da ima to iskustvo. A imamo to iskustvo, svi smo bili djeca. Kažem, to je sada bitno što čovjek kad je kopa po tim najgrubim iskustvima, kad prolazi ratove, patnje, svašta najgore nešto, ima psihomehanizma. Znači, nema svesti, ali postoje psihomehanizmi koji neprestano rade. Da, odbrana. Ima psihomehanizam hipnoze koji neprestano radi. Znači, kad god da... Šta ga aktivira? Čim pogledamo, on je stalno aktiviran, stalno radi. Ali čim imamo velikog interesa prema nečemu, on radi jače. Čim se usmerimo na nešto, a imamo veliki interes, to raste u našoj glavi, puna nam je glava tog problema, puca nam glava od svega toga. Čovjek radi to psihomehanizma hipnoze. U jednom trenutku, to je toliki problem, a realno nije toliki problem, on je porastao našoj. Ali mora to da postoji da bi nas fiksirao za to. I nas to razboljava. Naravno, to pravi mnoge probleme, ali ne bismo mogli da se fokusiramo ni na šta da nema tog mehanizma. Nemamo svesti da se fokusiramo. I onda postoji, ti kažem, pomoćni metod. To je nešto, mehanizmi koji rade nesvesno. Kažem, mehanizam hipnoze stalno radi. Stalno smo hipnotisani ako živimo po tom sistemu. Ali taj sistem hipnoze, sve to, on je u nesvesno, on radi nesvesno. I mi ne možemo da rukovodimo njim. Tako da recimo, na primjer, jedna od stvari koja je jako važna, znači, u ovom sistemu postoje ljudi koji manipulišu drugim ljudima. Ljudi mogu da manipulišu, ceo sistem manipulišu ljudima, ali ljudi padaju na te manipulacije, oni ljudi kojima je interes na prvom mjestu. Znači, kao što su eksperimentalni miševi dobri za eksperimente, i oni padaju na sir, imaju interes da jedu. I šta god hoćete, možete da ga naučite. Šta god hoćete. Zamke i udice, da. Ali on dobije uslovni refleks. Znači to što je naučio, to ode u nesvesno. I on više time ne rukovodi. I on mora da se ponaša tako kako je naučio. Tako i ljudi oko nas, svuda oko nas. Znači oni su urađeni. Znači hipnotisani, znači naučeni, ali oni sad više to mogu i da neće to da rade, ali ne mogu. Znači, možda da im se javi želja da neće. Ali ovo masovna hipnoza što se dešava kod nas? Ne, to je uobičajena stvar, to je ne kod nas, na cijeloj zemlji, to je normalno za taj sistem životni. U tom životnom sistemu, kažem, lako se naučimo svemu i to ode u nesvesno. I po tom nesvesnom mi funkcionišemo. Znači, teško je to skloniti. I ne možeš reći čoveku
nemoj to da radiš. Recimo, hipnotizer kad hipnotiše čoveka da je ptica, možda mu donosiš ogledalo, možda mu pričaš da nije ptica, da mu dokazuješ da nema krila, on će pokušavati da leti, jer to je nesvesno. To gde je nesvesno vodi čoveka. Nema šanse da mu rečima kažeš, dokažeš. Znači, mora da promeni sistem. Ako hoćeš da izađeš iz tog stanja, iz takvih stvari, a sistem lako meni ljudi koji su interes stavili u drugi plan. Znači, kojima je istina ispred interesa. Sa tim njima se mnogo slabije manipuliš. Ne možeš da ga naučiš onome što hoćeš. Ne može biti eksperimentalni miš. Znači, ali oni koji imaju interes ispred svega, kome su tržni centri najvažniji, oni su najbolje tezga. Lako ih je uraditi. I mnogi su urađeni, kažem, mogu čuti ne znam kakve istine. Ne mogu po tome što su čuli da funkcioniš, nego ono što je nesvesno urađeno sa njima. A zašto ljudi vole prečice? Da brže stignu do nečega, neće postupno? Pa zato što postoji ta ograničena svest. Znači, taj najgrublji sistem životni, on ima jako ograničenu svest. To je jako ograničena svest, jako bi se znojila da ide do kraja. Znači, ona je toliko ograničena da je uvek bira prečice i lakše. Znači, to je, a naročito kažem, ako prevladava u čoveku taj kukon. Znači, nama je dodato puno toga. I to smo tokom života preuzimali, tokom detinjstva, tinejdžerskog doba, dok se nismo potpuno uključili u ovaj svet. Potpuno uključivanje u ovaj svet, to je trenutak kada ulazimo u pakao. Znači, to je trenutak kad smo dobili sve te dodatke, sav taj kukon, plus toga što smo primili na samom početku, što kaže Bog, žena će u mukama da rađa. A zašto u mukama rađa? Zato što tog trenutka prima demona. Svako dete. Svako dete tada primi te pomagače koji omogućaju... Presjećanjem buče na vrpce, jeli? To je taj sistem, recimo, da čovek, duša kad je u mukama, kad joj je teško, znači napravi prostor, povuče se malo i to je poziv za biće drugo da uđu, tako da kažem. I u životu takođe dolazi bezizlazne situacije čovjek. Duša odluči da ne bude u tom životu. I neki duh planine, duh reke, razni duhovi postoje koji su spremni da uđu. Da, gdje je bol, tu nije Bog. Ali u iskupljenju negativno to je u redu, to je trebalo da bude. Znači, oni bez tog kukolja, kako kažem kukolj, šta je, bakterije, virusi, demoni, svašta nešto što je ubačeno u nama. I ne samo to, razni mehanizmi i svašta. Mislim, gomila stvari nam je ubačena da bismo mogli da imamo negativne iskustva. To znači, u prevedenom smislu da više neće biti negativnih iskustava, neće biti ljudi sa negativnim iskustvima, ili je to samo za svesne ljude da neće više skupljati negativne iskustva? Neće biti negativnih iskustava, ali za sve će to je trenutak ono što je objavljeno u drugi Hristo dolazi. To je trenutak kad će biti ta deoba, bit će vas dvoje na njiv, jednog ću uzeti, jednog ću ostaviti. A kada je to? Znači, kuko ću uzeti, čoveka ću ostaviti, bit će vas i tako dalje. To ne zna niko, ali pokazuje se, to je Isus rekao, ne zna niko taj trenutak kad dolazi, ali se pokazuju znaci da je taj trenutak već počeo, znači to dešava. Ali čovjek može sam da razdeli u sebi žito od kukolja, sam da prepoznaš taj čovjek, taj kukolj, i što Isus kaže, onda neće biti na sudu. On je sam rešio da je stao na stranu čoveka. A kukolj se baca u peć. Čovjek koji je vezan za kukolj, koji je narkoman postao, koji se poistovetio sa kukolj. Njemu je katastrofa da se kukolj baca u peć. Njemu izgleda da se on baca u peć. Ali dok je prelazio na stranu kukolja, on je prodavao, čovjek prodaje vrline, prodaje neke kvalitete čoveka. Tako da čovjek ostane bez svojih kvaliteta. I na kraju kad dođe do tog deljenja, ostane vrlo malo čoveka. Ne može napraviš ni čoveka od toga što je ostalo.
ali ništa se dobro ne traći. Znači, samo ono što je dodato, što ne ide do kraja na putu sazrevanja, samo to se sklanja i skida, a samo što dobro ostaje. Reci mi, Momo, da li novac pomaže u održavanju ovakvog sistema, ovakav kakav je? Novac je idealan u ovom generatoru problema koji je neophodan jer su nam potrebne negativne iskustva. Znači, sve što postoji ima velikog smisla što postoji i dobro je da postoji. Ali ima svoj vek trajanja. U jednom trenutku nam više i ne treba. Kao što čovjek završi osnovnu školu, ide, ne zanima ga više ta škola, ide dalje. A ne treba da rušite tu osnovnu školu, što je bilo. Treba ti nekome možda. Tako da kažem, sve što postoji ima razloga zbog čega, ima smisla zbog čega. Da nema smisla ne bi postojalo. Ali nije naše da se borimo protiv toga, naše da idemo dalje. Ali ta borba postoji. I to ima smisla zbog čega postoji, sve ima smisla. Znači ta borba u stvari dovodi do toga, oni koji se bore, znači kroz tu borbu u stvari dobijaju nešto, osvešćuju se i tako dalje. Nije to bitno što će oni možda da pobede neko zlo i što je znam. Bitno da se osvesti, jer s nama je sve moguće. Ta priča, mi ćemo sad nešto, šta moramo? Mi smo sinovi i kćeri Boga, sve moguće. Može sve. Nije glavno u priči da sad mi nešto stvorimo. Glavno u priči kad mi nešto stvaramo, to je ozbiljno i važno, to je kad nismo se sve mogući, nego smo samoćni. Postoje moćni, jako moćni, ali nisu sve mogući. Njima treba naša pomoć. Znači, mnogo toga oni ne mogu. I treba, i zato postoje uloge, misije i tako dalje, zato što je potrebna naša pomoć, tomu moćnom. A mi uvijek idemo sa tim, to je Bog. A nije. Znači, a da bi vidjeli šta je šta. Znači, prosto čovjek mora da dođe do tog znanja koje je sveobuhvatno, koje je najviše, koje se ide do kraja i sa kojim može da se zna u svakom procesu, svakoj pojavi, koja je priroda, odakle dolazi, kuda ide, i nema varanja. Znači, sve može da se jasno vidi, jer je sve prosto, mnogo jednostavno. Nema tu mnogo priče, odmah se sve vidi, ako čovjek hoće da vidi. Znači, onog trenutka kad čovjek odluči da bude čovjek, onda je sve rešeno, nema tu sad više šta da se tu dodaje. A dok nije čovjek, šta je on? Dok nije čovjek, on je skupljač negativnih iskustava. I tog trenutka je đavo, tako da kažem. Jer, kažem, po meni definicija đavola je biće zatvorenog sistema. I čovjek se u jednom trenutku ponaša kao da je biće zatvorenog sistema. Kao da nema suštinu, kao da jednostavno nema te izlaze u neograničenju. Hoću da te pitam, još malo pred krajem same emisije, praktično kako izgleda tvoj radni dan, obzirom da znam sa koliko teških duhovnih i duševnih pacijenata i mentalno obolelih ljudi si se susretao i isceljenje, odnosno izlečenje je bilo uspešno. Pa me interesuje praktično kako izgleda tvoj rad sa njima. Recimo, eto, da pomenemo samo Crnu reku, u narednim serijalima ćemo pričati više o tome. Recimo, narkoman, svedočenje iz Crne reke, trajno isceljen. Devojka koja ima šizofreniju, videla sam je da je mnogo bolje. Kako izgleda praktično tvoj rad? Ovo je sad teorija koja ide iz suštine. Kako praktično to izgleda? Da li oni odlaze da se spoje sa prirodom? Da li tihuju? Da li piju neke određene pripravke, tinkture, meleme? Kako dolaziš do uspeha sa tako teškim pacijentima? Pa prvo, ja ne radim ništa. Znači, ja ne radim da bi nešto uradio. Znači, dođu ljudi koji hoće da izađu iz tog stanja. Oni koji neće, nisu za mene. Znači, postoje neki koji neće, pa postoje metode za takve koji neće. Ali, ja kažem, nije stvar da li mogu, nego da li hoće. Ako hoće, izlazi iz problema. Vrlo lako. Ne znam način kako se izlazi ako čovjek hoće. Ako neće, postoji za to način. A to je mnogo dugotrajnije, tako da kažem. Znači, ono što ne radim sa ljudima, to je da na prvom mjestu, znači to je da
da izražavam znanje koje je u vezi sa suštinom. A to znanje koje je u vezi sa suštinom, to je, suština je pojava koja na neki način uzima čoveka svake večeri, kad on je san. Da bi ga oporavila, da bi ga pročistila, da bi čovjek sljedeći dan kao nov krenuo. Idemo u horizontalu napunjač. I ta ista suština vuče, mada je to komplikovanija priča, ali pojednostavimo priču. Znači, ta suština povuče čovjeka, jednostavno kad padne čovjek u san, kao da ga je ruka neka povukla, nema ga više, nema svesti, ne postoji. Povukla ga neka ruka, nešto ga povukla, suština ga povukla. I smrt, isto tako. Znači, kad više ne pomaže san, onda smrt pomogne, to je čišćenje potpuno i onda se posle toga rodi dete koje bez negativnih iskustva čisto, potpuno, ko novo. A hoćeš da ih uvedeš u hipnozu, to hoćeš da mi kažeš ili? Ne. Ovo što radim, znači ovo znanje rashipnotiše ljudi. Jer tu hipnozu ne može da skloni reč obično. Znači obično pričanje, svesno pričanje ne ide u nesvesno toliko duboko gde su oni urađeni. Znači ne može obična reč. A koji je ambijent? Priroda? Nebitno to. Ambijent je suština, znači to je pravo mesto. Znači onog trenutka kad čovjek krene da prati priču, kad počne sa poverenjem hoće, znači da se isceli, on jednostavno treba da uđe sa poverenjem. Kad uđe sa poverenjem, on ulazi, ne mora da spava, ulazi u vezu sa pojavom koja ga čisti, koja ga obnavlja, koja je najbolji iscelitelj. Zato vrlo često se dešava da ljudi koji nemaju dovoljno svesti da prate, ali vrlo često padnu u san. Kao Isus kad je išao na goru da se pomoli, onaj koji je poveo, Petar i Jovan, oni su pali u san. I 2 puta je probao i 2 puta su pali u san. Zato što je on u vezi sa suštinom koja je u vezi sa snom, sa smrću i tako dalje. Ljudi prosto uđu u taj sistem spavanja u tom trenutku. Ali ako može da proprati to znanje, znači onda je u vezi sa isceliteljem, u vezi sa savršenom harmonijom. Savršena harmonija svojim prisustvom menja stvari. Kao kad se otvori prozor, ne mora da se čisti vazduh. Otvori se prozor i vazduh je čist posle nekog vremena. Tako se otvori zatvoreni sistem, otvori se prozor, suština pročisti sve. Znači ne treba tu raditi nešto na tome. Zato kaže, ja ništa tu ne radim. A s druge strane, svaki čovjek ima u sebi sve moći, mnogo toga ima, ne može sam sebe da isceli. Znači, kakve moći čovjek u sebi ima? To je nevjerovatno. I sad ja treba nekome da pomažem. Šta da pomažem? Samo treba kažem šta ima i kako da upotrebi to što ima. I čovjek ima u odnosu na probleme, čovjek ima nevjerovatna sredstva, nesravnjivo je kakva sredstva čovjek ima na raspolaganju. Čovjek ima u sebi i Boga i Tvorca. Čovjek ima sabranu svest, ali toliko sabrano da to ne viđemo. Ima ta zamena, recimo, sa čakrama, gdje ako ubacite u čakre dovoljne energije, oni imaju mogućnost svojom rotacijom da sabiju tu energiju i donose, ispunjavaju želje. Znači, čuda prave. Ali to je mala sabijenost kako mi nosimo u suštini. To je nevjerovatna sabijenost. Jer te čakre su Aladinova čarobna lampa. Znači, ispunjavaju želje i tako dalje, ali to je zamena. To ima dubinu, ali u odnosu na suštinu, koja je neograničena, to je plitko. Reci mi, za sam kraj, Momo, da li postoje neko pitanje koje te nisam pitala, koje nikada javno nisi rekao, o čemu nisi pričao i u tvojim televizijskim emisijama što nisi iskazao, a želeo bi da kažeš večeras s nama i da podeliš sa našim gledalcima? Ja sam sada nekoliko stvari rekao što nisam nikad rekao i što se, ja mislim, nije čulo nigde. I ovo o čemu pričamo ne može se čuti nigde, zato što se to može čuti samo iz suštine.
veoma mali broj ljudi je i čuo za tu priču u suštini, jer je teško preko zamene za suštinu doći do suštine stvarno. Odmah nas privuči ta zamena i ne idemo dalje. Dosta je to, ti plodovi su nas okupiraju i to je dosta. Znači, to što smo sada pričali, znači to nije moje otkriće neko tako dalje i ne treba da nosi moje ime i takve stvari, jer to je dato svima nama. To je svima nama na raspolaganju. To je u svima nama. I to nema neku, ko je prvi došao do toga, nema značaja. Nije bitno uopšte. Jer kažem, to postoji neograničena dubina i to nam je svima dato. Znači, dato nam je nešto neverovatno. A to je sada, došli smo u trenutak kada je vreme da primimo to neograničeno i neverovatno. To je dobra vest. Znači, koliko dugo smo bili u ograničenom, u skupljanju negativnom, u paklu, neverovatno dugo, da je pravo čudo da smo se i ovoliko održali, koliko smo se održali. Ali imali smo, tako da kažem, neku pomoć. Znači, imali smo skloništa određena za čoveka. A sada su ta skloništa sva urušena. To je jedan od znakova da je kraj skupljenja negativnih. Skloništa za skupljenje negativnih, skloništa za čoveka urušavaju se jer nam više nisu potrebni. Nisu nam potrebni ti dodaci za skupljenje negativnih. Samo to treba da shvatimo, da vidimo. Ali ne može da shvati čovjek koji je samoživ, koji ima karakter maligne ćelije. Znači, koji nema veze sa čovječanstvom, jer takav čovjek nije još u stanju da prestane sa negativnim iskustvima, zato što on sam nije skupio dovoljno. Znači, on kao samoživ, kao jedna ćelija sama za sebe, kao maligna ćelija. Kažem, pomenuo sam da mu treba još bar milijardu godina da bi odradio ono što je čovječanstvo već uradio. Znači, sada je i ono što kažu za demokratiju, da je princip demokratije sloboda, u stvari je vrlo pogrešno, jer to je pogrešna reč. Znači, ono što se u demokratiji propagira, to je samoživost, to nije sloboda. Sloboda je nešto drugo. Sad, kažem, ima mnogo ljudi koji su željni slobode, koji su, kažem, poneseni tom reču. Ali sloboda sa demokratijom nema nikakve veze. Kažem, to je samo samoživost. To je jedna od stvari. Ima mnogo priča raznih koje nisu tačne. Znači, koje se propagiraju, a potpuno su netačne. Ali nije naše da sve to. Naše je samo da vidimo put do suštine. Svaki čovjek će vidjeti sve te nametnute i propagirane laži i tu će samo pasti, tu nema potrebe za borbom. Znači, stvar je samo da mi progledamo, da se probudimo. Znači, bit će nam bolje kada se probudimo. I to je sve. Znači, sve je mnogo jednostavno. I poruka za naše gledalce širom sveta, Francuske i tako dalje, svi oni dobri prijatelji, dragi koji nas gledaju. Ja bih da se to zaustavimo. U sljedećem serijalu ćemo nastaviti da pričamo mnogo dublje i mnogo šire. Kada se još neke nove teme pojave, ja bih da ti se zahvalim za odvojenom vremenu koji se odvoja za naše gledalce, da budeš moj gost i čekamo te sa nekim novim i narednim pričama. Ovo mi je drago, prijetno bio sa vama. Slava živom Bogu. Dragi prijatelji kanala Sistema Info, kao i večeras i svim narednim danima imat ćemo po jednu novu priču, po jednog gosta koji priča iz suštine, koji priča samo istinite priče, koji priča dušom, srcem i samo takve goste želimo da ugostimo. Do tada budite van svih sistema, slušajte svoje srce, slušajte svoju dušu, budite u ljubavi i budite u suštinskim pričama. Do tada živali.